bari. Hoćete li nije? Onda šta to kao sebi, kurat sebi. Ženama? A vi hoćete li za tine muškarcima, tako da... Ja vam kažem. Hoćeš da popiraš? Ne mogu sad da pričam. Češ kasnije? Evo ti da. A? Da pričat ćemo. Ajde, pričat ćemo, samo se smirim, molim. Imamo pakat. Kafu ti napravim. Katastrofa mi se da ću izlođiti kroz. Kole ću sađala. Ma nećeš, Melila, prošla si mnogo gora stanja. Ovo je sad samo ono što nisi čula, a trebalo ti da čuješ možda malo ranije. Nećeš, naravno da nećeš. Znaš li kakva si ti žena stanja prošla, nemoj da zezveš. Ovo je samo nešto što je moralo da se desi u nekom trenutku. Srećna si zato što si ga vidjela, čula, ono što si molila par mjeseci. Ne mogu u šoku, sad tek da sad staju šoka, kao da mi je ovako prošlo na blic. Kao da sam sanjala sad i to uopšte, kao da nije mi realno. Rako kad ga vidim samo, vidim da je u svojoj kući, prepoznala sam po kuhinji, za. Za šta mi se sve mota po glavi, šta sam uradila i dopustila. Ne mogu protiv sebe da idem. Ne mogu, znam da nije dobro. Znam da ništa od ovog ne valja. Znaš kod sam svjesna svega. Ne mogu da ne razumiješ da ljubila sam.